Ne u tuđe ide i ne o neobuhvatnim motivima, ali za pravilno usmerene misli nemam dovoljno istina. I gnev me izjeda, ali se gnevu ne prepuštam. Možda za zlan vrednosti ili isto toliko prednosti i provokacija, suština se ne otvara. I gnev me izjeda, ali na gnev se ne pozivam. Pozivam se suprotno svim konstelacijama na obrađen skup otetih razloga, na lamen davno distribuiran i antifašizam u svim vremenima. Hvala.